8:10. Još malo pa će komisije početi da dolaze. Izveštaj. Kakva je atmosfera da vidimo. Dobro veče. Da vidimo radničku klasu. Sreća rad. Tek prestoj. Dobro veče. Samo da vas vidimo, nije vam lako. Što ste se učutali pričati? Pa ti nas uplaši bre nešto kad dođe. Zvolite jednu masku, imate? Pa čekaj, ko grafič, imam ušak. Od mene ništa ne može da primite. Ja sam završio. Srećno! Srećno!